Kad moram da se neko ne zove odlično, čak nisam ni navikao, odlično mi trebalo. Pokušavao sam da idem na svaku utakmicu koju sam mogao, pošto sam ja imao obaveze vikendom, imao sam moje utakmice u mlađim kategorijama, tako da sam uvijek gradio priliku da odem da navijam za Zvezdu. Pa mogu da kažem da sigurno ima neko pritiska, pošto da, znaju da sam i ranije išao na utakmicu i da navijam za Zvezdu, da sam iz Beograda, rođen sam ovde, ali kao što sam rekao, to je jedan dodatni motiv. Naravno mi je drago, samo je činjenica da ne mogu kažem da sam već postao zvezda, ali da sam na dobrom putu i ne da postanem zvezda, nego da postanem jedan od igrača koji može da pomogne Crvenoj zvezdi da opet bude kao što je bio ranije. Skroman sam uvijek bio i ostaću. Može samo da mi ovo bude dodatni motiv da radim jače i da na treninzima i na utakmicama pružam više nego što sam pružao do sada. Mislim da je sad samo bitno da se fokusiram, da dobro treniram, da dobro radim, da pre svega igram dobro ovde u Zvezdi i ako to sve budem ispoštovao, ako budem radio kako treba, mislim da će to samo po sebi doći. Prvo sam počeo da igram u Zvezdari i igrao sam u Zvezdari, počeo sam sa 6 godina. Trener mi, čak mi jedno vreme bio trener i tata u Zvezdari, tako da to mi je puno pomoglo. Dosta me je naučio fudbal, on je, kako kažem, bio moj prvi trener i eto, iz Zvezdare sam prešao u Beograd. Naravno, tamo sam prošao celu omladansku školu. Mogu da kažem da sam tamo isto dosta naučio i napredovao. Ali eto, sticam okolnosti, nisu se poklopili neke kockice kad sam trebao da budem standardni igrač u prvom timu. Prešao sam u Belgiju, posle tamo 7 meseci, ako sam imao ugovor na 5 godina i evo sad sam došao ovde i ostvario svoj san. Ja sam rekao da ne treba tako mlad da igrač da napušta srpski fudbal i to. Mislim da nije dobro, ali mogu da kažem da ja nisam imao nekog velikog izbora. Jednostavno takva situacija je bila u OFK Beogradu i otišao sam u klub gde sam ja igrao standardno i sve, sticam okolnosti, to se promenilo posle nove godine i vratio sam se ovde u Zvezdu. Pozvali su mi telefon, rekli su mi da pregovaraju sa nekoliko timova iz Srbije i onda su mi ispomenuli Crvenu zvezdu i onako nadao sam se da će to da bude i Crvena zvezda, pošto do tog trenutka nisam ni sanjao da mogu da se iz Belgije vratim u Zvezdu i posle možda sat vremena mi opet zazvonio telefon i rekli su mi da rezervišem kartu, da spakujem stvari, da su se dogovorili sve sa Zvezdom i da sutra da se vratim i da potpišem ugovor. I tad sam bio u šoku, nisam mogao da verujem. Naravno, bio sam presrećan. Ja stvarno poštujem OFK Beograd i tamo sam bio dugo godina, ali svi su mi zamerali to što sam često išao na severnu tribinu i što sam bodrio Zvezdu, ali mogu da kažem da sam imao i malo problema sa tim u klubu i sa nekim ljudima iz kluba, ali mislim da su oni to dobro prihvatili i hvala im zbog toga, pošto ja stvarno cenim OFK Beograd i znam da cenim to, pošto su mi dosta pružili, ja sam tamo prošao sam celu omladansku školu, ali jednostavno ljubav prema Zvezdi je jača od bilo čega. Ja sam tada bio klinac, samo sam teo da igram što više utakmica. Subotom bi odigrao utakmicu za OFK Beograd, a nedeljom bi igrao za Zvezdaru drugu ligu i pošto mi je tada bilo teško, tad sam baš prelazio iz Zvezdare u OFK Beograd i tu su mi bili svi drugari u Zvezdari i to i onda mi je bilo teško da tako lako pređem i onda sam odlučio da odigram. Godinu dana sam igrao tako da kažem na dvojnoj registraciji iz OFK Beograd, pošto je tada to bilo moguće. Dok pre par godina sam bio najsitniji, eto, ne mogu da kažem da sam nešto izrastao naglo i dalje ja sam jedan od nižih igrača, ali mogu da kažem da sam dosta izrastao. Možda mi je to tad smetalo, ali sad kad bolje sagledam stvari mislim da mi je pomoglo, jer samim ti što sam bio inferiorniji i slabiji fizički
od drugih. Pomoglo mi je zato što sam uvek pokušavao trkom, borbenošću nekom da ih sustignem, zato što su oni bili fizički jači od mene i mogu da kažem da mi to pomoglo. Sigurno znam kakav je tad osjećaj bio kad je Zvezda osvajala sve što se osvojiti može i mislim da mogu samo da zamislim kako je tad bilo ljudima koji su to stvarno doživali i kako su se oni radovali kad se ja radujem, a nisam to doživao. Pa dobro, ponos Zvezdare ne znam koliko, ali sigurno da je tim ljudima koji me znaju od ranije da im je drago sama činjenica da sam uopšte i došao u Zvezdu, a i eto da mogu da kažem nisam ni došao, a već sam počeo da tresem mreže, tako da i meni je isto mnogo drago zbog toga, a eto i onda došao taj večiti derbi gde smo pobedili, gde sam i ja bio jedan od strelaca zajedno sa Kasalicom i mislim da je to bilo jedno, kažem, savršeno večer, onako kao što sam i sanjao. Pa šef je čestitao svima kao i meni, pošto smo se svi podjednako potrudili i borili i video sam da je i on zadovoljan kao što smo i svi bili i mislim da se pravi jedna dobra atmosfera pred i taj revanš, ali i do tog revanša za narednu utakmicu koja nas očekuje. Sigurno sad kada bi nabrajao, nekoga bi izostavio i pošto su svi podjednako imali uticaje na moju karijeru, a tu bi se spomenuli Aleksandar Jankovića, mogu da kažem da je pre svega mnogo dobar čovek i mnogo dobar i trener i sad selektor, pošto mi je on selektor u mladoj reprezentaciji i mogu da kažem da od njega svaki igrač može dosta da nauči, može dosta da pomogne igraču i mislim da je prava stvar imati takvog selektora u mladoj reprezentaciji kad znate da može puno da vam pomogne.